Ne diraj mi snove. Moje snove od skrivenog osmeha, od plišanog nadanja, od neispunjene želje, od satanskog dodira. Moje snove od surove slutnje, od iskričave patnje, od divlje agonije, od mahnite čežnje. Ja sam ih sama stvorila, sama odgajala i sama zalivala. Zbog njih se protiv košmara borila. Noću ih vajala, a jutrom prizivala. Ja sam crna rupa. Gutam stvarnost ko umiruće zvezde. Stvaram iluzije i snove koji sjaje. Sve dok simfonija noći traje, kao duh kompozitora u moje glavi. Ne diraj mi snove, ni u snu, ni na javi. Ne možeš mi reći koliko vredim. To samo ja sama mogu. Sve dok dišem i sudbinu pišem, ne diraj mi snove da se ne zameriš Bogu. Što se čudiš? Ja sam tišina glasnija od buke. Žar ptica što ti jede iz ruke, ali na mom jastuku nema mesta za dvoje. I zato mi ne diraj snove, koji moju stvarnost boje u nijanse moje naravi. Ne diraj mi snove, ne diraj kad ti lepo kažem.